Pozdrav, dragi moji. Današnja tema je kako menjati druge ljude. Ako zaista želite da menjate druge ljude, ja sada na početku ovog videa moram da vas razočaram i da vam kažem da ne postoji način da možete menjati druge ljude. Znači, ako imate nesuglasice u svom okruženju, ako vam se ne dopadaju neka ponašanja vaših kolega, vaših poznanika, ako razmišljate na način da su mnogi ljudi nepravedni prema vama, da su grozni, da imaju neki život koji vi uopšte ne odobravate, a provodite sa tim ljudima dosta vremena, recimo okruženje na poslu gde vi niste birali osobe sa kojima ćete provoditi vreme i raditi, i ako se ne slažete recimo sa njihovim stavovima, sa njihovim mišljenjima, sa načinom na koji oni provode svoje slobodno vreme, na način kako razgovaraju, na način šta se njima dopada, šta im se ne dopada, uopšte njihov stil života, i vi biste jako rado i gorite od želje da ih promenite i nervirate se i iznerviraju vas te osobe i onda mislite da se vi loše osjećate zbog tih osoba zato što su one takve i takve. Znači, odgovornost za vaše stanje je na vama i samim tim morate da shvatite da to što se razlikujete, vi to ne možete promeniti. Znači, svi smo različiti i možda se i mi tim drugim ljudima ne dopadamo. Ali to nije važno. Važno je da naučite i da izvežbate sebe da poštujete različitosti, da prihvatite da ste različiti. Znači, prihvatite osobu ako želite dobru komunikaciju, ako želite neke pristojne odnose na poslu. Da se vi ne nervirate i da se vi ne palite zbog toga što je tamo neko razmišlja tako i tako, a vama je to užas. Znači, da vi ne biste sebe doveli u situaciju da ste pod stresom zbog neke osobe sa kojom ste dijametralno različiti, prihvatite da je ta osoba takva i takva. Znači, vi ne možete tu ništa da uradite. Ono što vi možete je da menjate sebe i svoj doživljaj i svoj odnos prema tim drugim ljudima. Znači, sve polazi od nas. Da prihvatimo različitosti. Da prihvatimo da se osobi sviđa nešto što je nama suludo, da prosto na koji način neko ima, recimo, održava odnose sa drugim ljudima, na koji način se ophodi prema drugim ljudima, koje su njegove vrednosti, koja su njegova ponašanja, šta su njegovi hobiji, kakve on filmove voli da gleda, bilo šta od toga. Znači, mi to ne možemo da menjamo i nema potrebe da menjamo. Naše je da se mi osjećamo dobro. Znači, da prihvatimo da smo različiti i da se u skladu prema tome, znači, postoje neke opšte teme gde mi uopšte ne moramo da se dotaknemo tih naših različitosti ako već ne možemo da budemo u miru sa sobom. Znači, da u pokušajima da dokažemo da smo mi u pravu, a da taj neko drugi greši i da njegov način nije dobar i da njegovo razmišljanje nije dobro, mi samo gubimo sebe, a ne menjamo ništa kod te druge osobe. Znači, samo kod nas ostaje gorčina. Znači, nemojte ispravljati krive drine, nego i razmislite o tome da je važno da budete srećni, a ne da budete u pravu. I nije ni moguće biti u pravu jer svako nosi svoju istinu. Znači, ono u što vi verujete, to je za vas istina. Istina je ono što smo mi iskustveno doživjeli. Ali to ne znači da je to i istina za neku drugu osobu. To sam htjela danas sa vama da podelim. Znači, radite na sebi
I važno je kako vi doživljavate. Znači, ako vi sa uvažavanjem i prihvatanjem gledate na druge ljude i pokušavate da ih razumete i da ih, ako ih prihvatite takve kakve jesu, vaši odnosi će biti kudikamo bolji i uopšte vi ćete se osjećati odlično. Ja vas pozdravljam, prijatno.